sam ja to pogrešila, evo, koju sam grešku napravila, sam pričala, sam pogledala u nešto. Znači, meni je nejasno, on raskida sa mnom, on govori, ma nema šta mi nije rekao. On se pogubio malo, ajde uđi unutra, lepo, nemoj da izigraš tu budalu, bre, da ti lupaš na kapiju, druže. Ti posle 3 godine lupaš na kapiju, ćeš izađeš odavde. Daj, molim te, nemoj da izmišljaš gluposti. Nego ladi malo 2-3 dana, brate, pa popričajte najnormalnije. Ako može da ide, ne, može. Ako ne, ne, ćao, brate. Ajde, molim te, Mina. Ište unutra. Molim te, stani, ajde ovamo. Barem ispred vrata, stani, nemoj tu kao neki indijanac da stojiš ispred vrata. Ne pravi od sebe budalu. Ti nisi indijanac. Ja sam dovoljno budala. Ti si, ovdje si sad indijanac, ti lupaš. Znaš se ko lupa na kapiju, ajde, nemoj da me zjebaš. Pa lupam, pička sam i zove me da sam pička. Ne, nisi pička, ne kažem da si pička, nego ne glumi budalu. Stani ovdje kod kapije, kod vrata, ovdje iskuliraj i to je to. Pa uđi. Daj, Đedoviću, šta sam sad uradila, evo? Biće, ajde, pa proći će, pa šta, hoćeš sad svaki mali problem da se glaviš na vrata? Pa, 100%, pa neba, ne mogu ja, ja više ne mogu ovo da istrpim. Ja ne mogu više ove stvari da istrpim. Ajde. Ajde, stani ovamo kod Ermin. Ajde, stvarno, bre, čovječe, vidi, danas je bila. I šta imamo toga? I šta imamo toga? Alo, digni glavu, ali digni glavu, bre. Digni glavu, bre, čovječe, gdje ti dostojanstvo ono koje si imala? Nemam ga više, eto. On, znači, od danas kad mi je rekao ne sviđa mi se tvoje kosa sve, od tad me je sve to sružilo. Ajde, molim te, stani ovdje kod Ermine. Ne pravi budalu tu ispred vrata. Hajde, dođi da ispušimo. Hoći. Evo ti, stani ovdje, ajde. Hajde, dođi, Mina. Normalno, 2-3 dana sam ti rekao. Rekao sam, nećemo više. Pusti ga, nemoj, kad ti on priđe, kaži, molim te, pomeri se. Da ne želim, moći, niskoliram i to je to. Nema potrebe za ti. Jebote, ne zajebaj više. Lijepo si i na pitanje gledalaca, sve si fino lijepo rekla. Znači, čemu sad opet potreba? On misli da ja imam... Ma neću govorim, kako bre, lijepa. Poslije ja da najebem. Zbog toga što govorim. Dođi, Mina, hajde vamo zapali, da ti dam cigaru, hajde da zapališ. Hajde, dođi. Imam cigaru. Pa nema veze, dođi da zapališ. Nemoj to da radiš. Nemoj, jebote, pričam se. Znači, slušaj, evo, ustajem iz kreveta. Mi smo legli, bilo sve savršeno, pomirili se. Sve kako treba. Lego da spava i ja sam leža tu sa njim, mazila ga i ja kažem, hoću da se šminkam. I ja uzmem šminku i sednem na krevet i šminkam se na krevetu. Svi spavaju. Sama, ja jedina budna u kući. Top. I ja se šminkam i on... I odem do Jelene, tačno do izolacije, da uzmem jednu cigaretu. I stanem ispred kuće, krenem da pušem, otvorim vrata, pitam Davida ili ima nekog u WC-u. Jer znam da je Marko ušao, ne znam da li je izašao, bilo mi hladno. Nisam htjela da ulazim, da ne bi se susrela slučajno, da ne bude ja ulazim u WC i tako dalje. Posle toga ja, David kaže, ne, uđem u WC, sedam na stolicu, sedim, pušim, pogledam na krevet, on tu nešto noge mrda, rekao, ma sigurno krosan. I David uđe u WC i kaže, rekao, valjda će mi se brzo odlediti meso. Ja kažu, rekao, ne valja u vruću vodu, rekao, to mi matora rekla. I on kao, dobro, i ništa. Ja završim cigarom, odem do kuhinje, uzmem jaje, pitam Davide, ali imaš so? Kažu, on imam, uzmi kod kreveta, on uđe u WC. Ja pitam na vratima, pitam, rekao, je li između kreveta? Kažu, on je između majinog i njegovog. Ja odem, uzmem so, on se budi nervozan, ja ga vidim. Ja ništa, ja rekao, šta ti? On kao, ništa, idem u WC. Ja kažem, dobro. Ja uzmem da odem da našminkam oči i on kaže, idem sa Jelenom da razgovaram. Ja kažem, dobro. On se vraća, posle toga sa mnom raskida u kretu. Haos me napravio. Eto. Kaže, samo jedna greška. Ja ne znam koja je greška. Evo, gde? Koji je to trenutak? Dobro. Prihvati čao. Nemoj da praviš sad scene. Nemoj da ideš na kapir, nemoj da vrištiš, nemoj da lupaš, nemoj da se... Ništa. Sad pokaži da si naučila od greške i sad budi stala žena i normalna. Ma ne vidim što bez vrhu sebe ovdje.